Ćao svima. Ono što me puno vas pitalo, to je kako da poboljšaju svoje visine, kako treba pevati visoko, a da se ne ošteti glas, da se sutrada ne promukne. I znam, razumem vas skroz, i ja sam bila u toj poziciji i ja sam se nakon svirki ili nastupa budila pa 2 dana nisam mogla da pričam normalno, maltene ni da progovorim zato što sam pogrešno koristila svoj glas. Međutim, pre nego što obradim ovu temu, mislim da je jako bitno da vam kažem da prva stvar, znači prvi korak koji morate da uradite je da razvijete svoj glas kojim govorite, takozvani chest voice. Znači, to je ovaj glas koji vam je u opsegu vašeg normalnog govora, ovo kako ja sad govorim. Najbitnije je da prvo radite na njemu, da se raspevavate i da ga rastežete što više možete. Nakon toga treba raditi na head voice-u. Međutim, ako prvo radite na head voice-u i razvijate taj head voice, za one koji ne znaju šta je head voice vam je onaj tipičan zvuk koji proizvode solo pevači. Znači, to je head voice. Ukoliko radite samo na head voice-u, vaš chest voice, znači vaš govorni glas će zakržljati i neće se razviti onoliko koliko treba, a vama kao pevačima pop pevanja, rock pevanja, treba da vam vaš govorni glas bude što širi i što jači u tom nekom vašem govornom opsegu. Kako to možete da uradite? To ćete uraditi prostim vežbanjem. Znači, ako danas možete do nekog određenog tona da pevate, ukoliko vam je tu već vam je tu iz zona komfora, već se osjećate u redu, pređite za polustepen, probajte taj polustepen. Ako i to možete, isforsirajte se za još polustepen više. Međutim, ono što bih naglasila, nikako ne idite preko, ako osjetite bilo kakvo stezanje u vratu, bilo kakav bol, ako osjetite da vas boli grlo, glasne žice, nemojte, znači da ne koristite, nemojte nastaviti dalje, znači da ne koristite dovoljno dijafragmu. Ono što je najbitnije kada razvijate svoj opseg glasa, da u tim višim lagama koristite skroz, jako, jako osetite da ovo jako radi. Taj deo možete da opustite i da ga odmarate kad radite, kad se raspevavate u svom nekom opsegu gde, tipa kao kad bih ja sad otpevala i, znači to je moj opseg. Kad bih otišla skroz visoko negde gde ja jedva izvlačim ton, tu bih već morala jako da stegnem dijafragmu, da ne bih oštetila svoj glas i da bih u suštini rastegla svoj raspon glasa. I sledeće vežbe će vam pomoći u tome da razvijete taj svoj raspon glasa. Prva je lip rolls koji sam pojasnila dosta u prošlom videu i preporučujem vam prošli video. Lip rolls je najbolja moguća vežba za to. I druga vežba koju bih danas radila, to je da izbacite jezik i pevate tako. Kao što rekoh, 90% stvari koje pevači rade, da se upevaju, da prošire svoj raspon glasa i tako dalje, izgledaju malo smiješno, ali šta je tu, ako će pomoći, probajte i javite mi. Ja verujem da hoćeš, su meni pomogle. Znači, jezik ovako. Kada već, u zavisnosti od vašeg opsega glasa, kada već prilazite svom nekom head voice-u, osjetit ćete potrebu da pređete na head voice, jer je naravno svima nama lakše da u visinama to radimo, jer se ne naprežemo i samo se prebacimo. Međutim, nemojte to raditi. Kada osjetite da ste već tu blizu i da imate potrebu da prebacite, nemojte, ostanite tu gde jeste i idite do svog maksimuma i svaki dan pomerajte taj maksimum pomalo. To je način da rastegnete svoj glas. Kod mene bi to izgledalo otprilike ovako. Ja tu sad već osjećam jaku potrebu da se prebacim u head voice, jer mi je ovo naporno, jer moram da stegnem dijafragmu. Znači, tu je već moja granica, tu je meni već teško, međutim,
Nemojte odmah ići do svoje granice, nego se prvo lijepo upevajte, raspevajte, probudite dijafragmu, radite malo vežbe disanja i kad ste već dobro upevani, kad vam je glas onako elastičan i kad je već pod kontrolom vašom, onda te krenite da širite taj opseg, jer ako to uradite pre toga na nezagrejan glas, oštetit ćete ga, boleće vas nešto i neće vam biti prijatno, što je znak da nešto radite pogrešno. Treća vežba koja je dobra za širenje vašeg opsega je da napravite ovako neku facu, ovako, la, la, znači da proizvodite ovaj iritantni la, la, jako iritantan zvuk, nije prijatan da se sluša, ali vam pravi tu masku i poziciju za pevanje i pomoći će vam da raširite opseg svog glasa. Znači... La, la. Moja granica. Ja bih se sad vratila na dole, upevavala se u donjim lagama i onda bih forsirala, to jest otpevala jednom pa bih se vratila do dole na skalu, pa bih se popela drugi put, pa bih treći put probala da odem i polu stepen više. Ako danas ne mogu, moći ću sutra. Eto, to se tako radi, tako se dostižu vaše visine i nakon toga se taj vaš glas spaja sa head voice-om. Šta je head voice? Objasnit ću u nekim od sljedećih videa, verujem da će vam to isto biti od pomoći, ali za početak ovo vam je i više nego dovoljno da radite na svom glasu i na sebi. Tako da, eto, nadam se da ste uživali. Ukoliko imate bilo kojih pitanja, u opisu videa imate moj kontakt na Facebooku i na Instagramu, pa javite mi se i to je to. Ćao!